Bila sam u Ulcinju na moru i ovo su plaže koje smo posjetili. Prvi dan smo otišli na Azul Beach. To je plaža koja je bila najbliža našem smeštaju, imali smo bukvalno 5 minuta šetnje. Plaža kao plaža je jako lepa, ali naspram ostalih je dosta običnija i ima mnogo više ljudi. Nažalost, uopšte nisam puno snimala plaže, ali to je što je. Zatim bili smo na Tortuga Beach. Plaža se nalazi pri kraju Ade Bojane i uglavnom se pušta naša muzika. Mi smo bili malo ranije, tako da uopšte nije bilo previše ljudi, što je nama i odgovaralo. Također bili smo i na Toscana Beach. Po meni lepša plaža od Tortuge. Nekako je atmosfera opuštenija i lepša. Jedino što ima dosta grančica u pesku, tako da se mora paziti kuda se šeta. Čak možda i najlepša plaža je Delcinium. I jeste lepa, ali i dosta skuplja od ostalih. Mi smo plažom samo prošetali zato što bukvalno nigde nije bilo mesta. Zatim Royal Beach. Također prelepa plaža. U Ulcinju su generalno sve plaže lepe, tako da gde god otišli nećete pogrešiti. Generalno su sve plaže na Ada Bojani malo udaljenije od grada, tako da ukoliko planirate da idete tamo, idite autom ili taksijem. Također bili smo i do male plaže, ali nažalost nemam nikakav snimak. Ta plaža je kao i svaka obična plaža u Crnoj Gori, tako da po meni nije ništa specijalno. Pored ovih postoji još milion plaža u Ulcinju, ali smo mi stigli samo ove da obiđemo. Tako da to je